smanjuje se broj pomoćnika sa 5 na 3. Da, na to. To je to najveća izmena, da. I to je okej po meni. Jer vama to nešto znači kao problem ili možda bude dobar, ajde, izgovor? Ne, izgovor neće biti, smanjit ćemo bez problema sa 5 na 3. Mislim da je to dobro. Da je 5 pomoćnika na veličinu grada kao što je Pirot, možda čak i mnogo, a da je 3 sasvim dovoljno. 5 pomoćnika je potrebno Beogradu.